Odbor za zaštitu životne sredine i održivi razvoj i Biro za saradnju sa Evropskom unijom Privredne komore Srbije u saradnji sa Ministarstvom poljoprivrede i zaštite životne sredine, predstavnicima NVAP 2 projekta i ekspertima Švedske agencije SIDA organizovali su okrugli sto na temu pregovori u okviru poglavlja 27 životna sredina. Privreda, koju smo im pozvali na ovaj današnji sastanak, zapravo će imati priliku i da postavi pitanja kako i na koji način će oni i kakav će njihov doprinos biti u celom tom postupku. Naša uloga je ovde da zapravo privredu u kojoj postoji veliki broj eksperata za različite oblasti uključimo, jer ovaj proces se ne može završiti uspešno bez njih. Tu postoje podaci, informacije, tu postoji ekspertiza neposredno ljudi koji rade na primjeni ovih propisa i zato će biti ključno te ljude uključiti i obezbediti objektivne rokove za odlaganje investiciono najtežih direktiva. Uloga komora biti ovde značajna pre svega u segmentu da se prikupljanjem aktuelnih i ažurnih podataka iz privrede i uključivanjem upravo stručnjaka koji dolaze iz, kako iz javnih preduzeća, velikih sistema, elektroenergetskog sistema, naftne industrije, ali i manjih preduzeća koja imaju, svi imaju svoje, da kažemo, potrebe i zahteve, kako njih uključiti tako da se rokovi za odlaganje ovih najtežih direktiva, a to su industrijsko zagađenje, zaštita vazduha, otpadne vode i ostala, zapravo definišu na optimalan način. Proces usklađivanja domaćeg zakonodavstva sa propisima Evropske unije u oblasti životne sredine posebno je izazovan i zahtevan kako za državne organe koji neposredno učestvuju u pregovorima, tako i za sve druge subjekte koji će ove zakone primenjivati u praksi. Nama je važno da raspolažemo inputima iz privrede koji su relevantni i koji će biti povoljna osnova za dalje odlučivanje kada je u pitanju priprema pregovaračkih pozicija i izražavanje našeg stava privrede u smislu da li ćemo se zalagati za određeni koncept ili ne, koje će troškove to izazvati, koji prelazni period će biti omogućen i da li će uopšte doći do određenih izuzeća kada je u pitanju usklađivanje sa zakonodavstvom Evropske unije. Vi znate da je u januaru ove godine donet akcioni plan koji još uvek se čeka zvanična verifikacija toga. Za 2014. godinu u domenu zaštite životne sredine planirano je nekih 7 komponenti koji će biti fokus. Tu je zastupljeno i upravljanje otpadom i jačanje kapaciteta i tretman voda. Znate da su vode recimo bile u nadležnosti 5 ministarstava. Prosto jako je specifična oblast, zahtevaće posebnu posvećenost i pažnju i zahtevaće ogromne sredstva da bi se uskladilo na način koje naša privreda to zaista može da podrži i da bude održivo. Pripreme za pregovore u okviru poglavlja 27 životna sredina zahtevaju mnogo rada, dobru komunikaciju i saradnju, pravilnu strategiju i taktiku pregovaranja, a u ovome su važan činilac upravo privredna društva koja treba da daju značajan doprinos svojom ekspertizom, iskustvom i praksom.